Katarina, dobro jutro i svežeg Niša, kao što si sama rekla, verovatno sveže jutro u čitavoj Srbiji. Upravo tako nalazimo se u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć i ovog jutra proveravamo šta to najviše muči Nišlije, koliko njih se javljalo u protekla 24 časa, koliko poziva je bilo upućeno na 194 i naravno šta je to mučilo odrasle, a naravno šta i decu. Tu smo došli i za kraj i za poneki savet. Sa nama ovog jutra doktorka Maja Knežević. Doktorka, dobro jutro i hvala vam što ste izdvojili vreme za nas ovako rano. Dobro jutro i vama i svim našim gledalcima. Jeste nešto svežije jutro, da kažemo konačno. Jeste preko dana i dalje visoka temperatura i dalje ćemo poštovati sve ono o čemu smo pričali i prethodnih dana, znači voda, flašica vode uvek sa sobom, kontrola oko lekova koje pacijenti uzimaju i malo zaštita od sunca još uvek. Što se tiče prethodna 24 sata u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć, bilo je oko nekih 100 poziva, znači nešto malo mirnije nego prethodnih dana. Na 194 telefon je zazvonio oko 300 puta, pregledano je oko 150 pacijenata u našim ambulantama i na svu sreću nije bilo saobraćenih udesa. Ono zbog čega su se naši sugrađani uglavnom javljali jeste povišen pritisak, jesu i dalje prisutni ujedi insekata i alergijske reakcije, ima povišenih temperatura kako kod odraslih tako i kod dece sa respiratornim infekcijama, ali takođe i sa stomačnim tegobama. To je uglavnom patologija kod nas. Evo, napomenuli smo na samom početku sveže jutro, napokon. Međutim, i dalje imamo one visoke temperature, maltene do kraja septembra će tako vreme i ostati. Da li ovo vreme nekome šteti ili da li nekim grupacijama i prija? Pa znate kako, ovako povišene temperature mogu da izazovu, da kažem, neke reakcije kod hroničnih pacijenata, jer se ovo leto zaista odužilo i još uvijek su visoke temperature, tako da ono što sam vam rekla, treba korigovati terapiju, treba se javljati izabranim lekarima, a naravno da prija deci, iako su krenuli u školu, mislim da se još uvijek raduju ovim lepim danima i vremenu koje mogu da provedu napolju. Evo, napomenuli smo i visoke temperature koje dalje mogu nekako da prave neke smetnje. Da li su ujedi insekata onako u velikoj razmeri i dalje negde razlog zašto se ljudi javljaju kao što je to bilo sa početka leta? Jeste. Još uvek ima velikog broja ujeda insekata, znači pčela, osa, ima još uvek ujeda stršljenova. Na svu sreću nemam ujede zmija, iako je i dalje toplo vreme, ali ove alergijske reakcije uglavnom nisu burne, što je opet dobro, ali ipak savjetujemo svima da se jave ili izabranom lekaru ili nama, da ne bi došlo do nekih komplikacija. Hvala najlepše na izvanu vremenu. Hvala vama. Katarina, imali smo prilike na samom početku našeg jutarnjeg programa da čujemo izveštaj iz Zavoda za hitnu medicinsku pomoć i ono što je najbitnije da čujemo i savete iz prve ruke koje bi naravno trebalo negde uvek da se i pridržavamo, a mi se uskoro čujemo sa nove lokacije i sa novom temom. Toliko za sada iz Niša za ovo javljanje.